Lazar Čolić Zola je iznenada danas diskvalifikovan iz zadruge zbog nepoštovanja pravila. On nije izlazio iz apartmana na sastanke, te ga je produkcija izbacila. On se potom oglasio na Instagramu gdje je najavio da će uskoro uživo obratiti pratiocima u lajvu. Čujemo se posle. Hvala vam što ste uz mene. Pozdravio je Čolić ljude koji ga podržavaju. Čini se da Zola nije zadovoljan odlukom produkcije, pošto je uz sliku piva i cigarete poručio. Nikada se taj jao prodati neće. Da li to ima veze sa najavom produkcije da će prema pravilima Zola biti tužen za 50.000 evra, ostaje nam da vidimo.